Dobrodošli u još jedan Infinitum podcast. S nama je Marko Filipović, trenutni trener Jordan U16 reprezentacije i glavni koordinator za sve mlađe selekcije. Marko je bio profesionalni trener u Rumuniji, Singapuru, Kini, trenutno radi u Jordanu, tako da danas ćete čuti malo više o njemu, njegovoj karijeri. On je također bio i profesionalni košarkaš i Marko je trenutno u Jordanu, U16 trener i osoba koja je glavna za koordiniranje svih mlađih selekcija, tako da bi ja iskreno krenuo od toga za početak. Pitao bi te više kako ti je iskustvo trenutno treniranju jordanskih mlađih selekcija. Pre svega želim da se zahvalim na pozivu. Nisam imao do sada ovakvih iskustava. Tačnije jordanske reprezentacije je došao s obzirom da sam već zadnjih nekoliko godina na Middle Eastu. Prvo interesovanje su pokazali tokom Kupa Azije 2022. godine. Ponudili su mi saradnju, s obzirom da je posao u Libanu bio već gotov. Delovalo mi je interesantno, sebe smatram trenerom stvaraocem. Ideja je bila da probamo te mlađe kategorije da podignemo na viši nivo i da probamo da oformimo reprezentaciju koja bi se kvalifikovala na Kup Azije. Tako da smo to uradili i uspeli. Ja sam otišao u Jordan u aprilu. Kvalifikacije su bile u julu mesecu gdje smo se kvalifikovali i u septembru mesecu u Kataru je bilo prvenstvo U16 gdje smo zauzeli 8. mesto. Ako se ne varam, oni od 95. godine nisu igrali i nisu se kvalifikovali sa reprezentacijom U16. Pričam za reprezentaciju Jordana. Šta bi rekao da je, pošto si trenutno, ti si iz Srbije, šta bi rekao da je najveća razlika između njihovih mlađih škola i naših mlađih škola u Srbiji, generalno u Evropi, u ovim razvijenim košarkaškim državama? Šta je tebi bio najveći izazov kada si došao tamo? Pa iskreno mi je bio najveći izazov s obzirom da smo odradili dobar posao sa reprezentacijom Libana. Mi smo za godinu dana, pričamo o seniorskoj reprezentaciji, postali arapski šampioni, bili drugi na azijskom prvenstvu, izgubili finale od Australije 2 poena i kvalifikovali se predzadnji prozor na svetsko prvenstvo. Izazov mi je bio da li mogu iskreno da napravim nešto sa nekom reprezentacijom od koje se ne očekuje, u stvari imaju velika očekivanja, ali koliko je realno. I da li bih mogao taj mentalitet evropski, ljubav pre svega prema košarci, posvećenost da prenesem i da ih inficiram kako bi rezultat došao posle svega toga. I upravo smo to i uradili. Jer deca na Middle Eastu su većinom bogata deca, razmažena deca, dolaze iz različitih kultura i jako ih je teško ukalupiti i objasniti im koliko moraju da budu posvećeni i požrtvovani da bi nešto uradili i bili drugačiji. Ti si shvatio kao profesionalni trener. Koja ti je bila pozicija pre nego što si došao u Jordan da treniraš njihove mlađe selekcije? Radio sam u klubu u Libanu i bio sam asistent, savjetnik treneru Džad Hašu u seniorskoj reprezentaciji Libana. I nekome kao tebi koji je profesionalni trener, starim selekcijama, koliko je teško adaptirati se, doći i raditi sa mlađim selekcijama nakon toga? Pa ja nisam imao iskreno problem zato što sam trener koji nije preskakao stepenice, nego sam od školice košarke krenuo, vodio i mlađe pionire, i kadete, i juniore, i omladinski pogon. I to, da kažem, posle prvo neko iskustvo koje sam imao u Rumuniji je upravo bilo sve to zajedno, gdje sam bio neki koordinator u STEUI i vodio mladi tim. Tako da imao sam neko iskustvo, a i hvala Bogu imam odličan odnos sa svim trenerima našim i imao sam i sa kim da se posavetujem. Možemo li da krenemo da pričamo sad malo od tvojih košarkaških početaka, nakon što si završio svoju profesionalnu košarkašku karijeru, krenuo si da se baviš profesionalnom treniranjem košarkaša. Koji su ti neki izazovi kada si prešao
iz profesionalne košarke kao igrač u profesionalnu košarku kao trener? Prvi problem je bio da kako da ostavim košarku da igram. Jer ja sam sa 19 godina imao prvi svoj košarkaški trening sa školicom košarke u košarkaškom klubu Put, u kome sam bio 2 godine. I najteže mi je bilo da tu ljubav koju imam prema košarci kao igrač da prekinem, koja nije mogla preko noći. I kako sam donao odluku, jer je pokojni trener Velislav Vesković, on mi je rekao, gledam te danima i treniram te i mislim da imaš izuzetnog dara trenerskog. Igrački si limitiran za neke stvari, ali ti znaš šta treba da se uradi i možeš da doneseš nekoliko rešenja, ali ne možeš to da odradiš. I počni da razmišljaš u tom pravcu. Gde sam ja onako prvu noć nisam ni spavao, šta mi čovek govori, hoće da me otera ili ne znam ni ja. Međutim, onda sam popričao sa svojim prijateljima, oni kažu ne, pa čovek ti upravo otvara viziju, usmeravate u nekom drugom pravcu koji može da bude tvoj poziv. I kaže, nemoj da zaboraviš rečenicu koju ti je rekao, možda u ovome možeš da budeš vrhunski, a kao igrač ne možeš. Naravno, sujeta, ego, nije lako doneti tu odluku, ali razmišljao sam o tome i tako sam i krenuo. I onda sam do 22. godine i igrao i vodio, da kažem, školicu košarke mlađe pionire. Posle toga je usledio poziv od Mirka od Sokoljića. On je prešao u košarkaški klub Torlak. Dobio sam ponudu da preuzmem kadete i da budem koordinator školice košarke. Da omasovimo to, da stavimo klub, s obzirom da je Torlak važio posle Partizana, važio za, da kažemo, jedan od bitnijih klubova ili akademija na području Beograda. Pristao sam. Naravno da sam imao problema kako ću se snaći, s obzirom da nikad nisam vodio kadetsku ekipu, ali opet, što kažemo, nužda je najbolja nauka. Tako da sam u tom klubu ostao, ja mislim, do 2010. Ostao sam nekih 5-6 godina. Posle toga vodio sam naravno sve selekcije u košarkaškom klubu Torlak i omasovili smo, da kažemo, školicu košarke. Posle toga sam dobio poziv od mog velikog prijatelja Damira Bogućanina i predsjednika košarkaškog kluba Kotež, da pređem u košarkaški klub Kotež i da budem glavni trener seniorskog tima koji je igrao prvu srpsku ligu i da budem koordinator mlađih kategorija. Sad je to bio novi izazov da to sve opet ujedinim i da vidim da li mogu. Znači, mlađe kategorije sve u redu bilo, imao sam iskustva, ali seniorskih nisam, jer sam radio sa Jovom Beaderom kao pomoćni trener 2 godine u Torlaku, seniorskog tima. Tako da sam mu prihvatio ponudu, mislim da sam ostao do 2016. gde smo omasovili, mislim da smo čak bili u jednom trenutku, možda je Cerak i Ras su bili masovniji od nas, mislim da smo bili na 3. mestu. Kada sam došao u klub, mislim da smo imali jednu školu, Vasa Pelagića, a kada sam odlazio 2016. imali smo 12 škola košarke, imali smo oko 600-700 igrača. 2016. dobijam poziv da li sam zainteresovan da idem u inostranstvo, košarkaški klub Steaua, da budem koordinator mlađih kategorija, da vodim taj U16, U18 i taj mladi tim. Da kažemo, tu je bilo nekih 25 igrača koji su selektirani 3-4 godišta, ali su, da kažemo, na 4 različita fronta igrali. U16, U18, U20 i tu seniorsku kao mladi tim. Posle toga sam otišao u Kinu, dobio sam poziv od Xiamena univerziteta, gde mi je onako bilo jako čudno kako ću da se snađem, kultura, jezik, slušao sam razne priče o hrani, gde sam otišao. Interesantna je priča da smo prve godine imali 4 freshmena, prve godine, a vi znate šta znači kada dođe mladi student koji je najmlađi. Od toga smo 3 uspeli na poslednjem turniru gde smo ispali u polufinalu. Uspeli smo da ubacimo da igraju 3-5. Posle toga odlazim u Singapur. U Singapuru igramo Singapursku ligu i takmičimo se u Superligi na Tajlandu.
zatim odlazim na poziv Kiće Rajkovića, da mu budem asistent u Hačioćiju, u Tokiju. Ostajem tamo 1 godinu sa Rajkovićem, ostajem 1 godinu kao head coach. Posle toga mi dolazi, na kraju sezone, dolazi mi poziv od reprezentacije Palestine, gde sam bio već jednom u kratkom periodu asistent. Tadašnji čovjek je bio konkurent za predsjednika Saveza. Kada je došao, pozvao me i rekao mi je da bi voleo, ako mogu, da vodim te prozore posljednje i da probamo te kvalifikacije, da se kvalifikujemo na azijsko prvenstvo. Što je meni bilo jako interesantno, pre svega zato što nikad nisam vodio ni jednu reprezentaciju, niti bio u stafu, ali vidio sam neku svoju šansu ako budem uspeo kvalitet svoj da pokažem i da se kvalifikujem, što bi samim tim značilo da odmah imam 3 utakmice na azijskom prvenstvu i još 6 utakmica minimum kvalifikacije, što je dobro da se pojavi mlad trener. U tom trenutku sam imao 35 godina. Prihvatio sam, izgubili smo nažalost najbitniju utakmicu od reprezentacije Indije, 2 poena, nismo se kvalifikovali. Posle toga sam se vratio u Srbiju, odmah sam dobio poziv od Libana da uzmem jedan klub u Libanu. Sarađivao sam sa trenerom Džadom Hašom, gde me je pozvao da uzmemo reprezentaciju Libana, tako da smo zajedno ušli u taj projekat i za godinu dana, mogu reći slobodno, napravili čudo. I posle toga je došao Jordan. Malo sam odužio. Sad si spomenuo sve, okay. Sve, da. Spomenuo si baš dosta država. Ja bih volio da te pitam za svaku državu šta ti je onako bilo unikatno iskustvo, pa da pričamo malo dalje. Da, pozamašno rezime svako treba da krenemo. Prvo malo da vidimo oko Srbije, da zadržimo se tu i Torlak i sve. Torlak je bio u to vreme, što kažeš, baš posle Partizana. Interesuje nas malo deca koja su tad bila, da napravimo neku paralelu. Torlak tada i sadašnje akademijice, te koje postoje sad po Srbiji, da neko tvoje viđenje razlika sad kako, da li je košarka napredovala ili nazadovala u tom nekom smislu, kako ti vidiš neko tvoje viđenje u odnosu na taj period kad si radio u Torlaku. Da li bi akademija trebala nešto da dodaju ili da li im nešto fali što je bilo tada kad je, a ja sam siguran da je bilo. Pa moje mišljenje je da su pre svega deca su nekako mekša, drugačija, ranije stare. Jednostavno, interesovanja im nisu usmerena prema sportu, nego prema nekim drugim stvarima. Samim tim su i usporenija, nezainteresovanija. I jako je teško danas jednom mladom treneru. Ja sam uvijek to uzimao za primjer kada dete krene da trenira sa 7 godina. I ono u juniorskom stažu ima 10 godina. Znači sa 17 godina on ima 10 godina treniranja košarke. A onda neki klub mu dovede trenera koji je početnik. I on slobodno može tom treneru da kaže: pa ti mene treba da slušaš, jesi ti meni trener, ali ja sam ovde, ja 10 godina treniram košarku, a ti si možda danas došao da prvi trening odradiš. Bez obzira da li je bio igrač ili nije. Ne mogu da se mere igračke patike i trenerske patike. Tako da je prvo s te strane drugačije. Nema više, opet mora se ogradim, pričam moje mišljenje, nema više dece po parkovima. Ne možete da vidite da se igra 3-3. Ja se sjećam, ranije klinac sam bio, treba nam sat vremena da odemo na Kalemegdan, onda odemo na Kalemegdan i ako izgubiš prvu, pakuješ se i ideš kući, ne možeš da dođeš na red. Znali smo da igramo 20-20, rezultat da bude 45 minuta, sat vremena. Igramo u liter krvi, ali ne smeš da izgubiš. To se izgubilo. To recimo deca u inostranstvu nemaju. Ja bih se nadovezao sada na to. Dobijemo često pitanje inostranstva, to su nas pitali kad smo bili, sećam se, u Jordanu, kao zašto smo mi u Srbiji bolji od ostalih u košarci. Ja uvek kažem, moj odgovor subjektivno je 3-3. Isto mi kad smo bili deca do 3 ujutru, 4 ujutru igraš košarku, pa dok ne izgubiš faul, to što ti kažeš na 20-20, mi smo igrali do 11, pa ono 11-11, 13-13 i sve do kraja. Ja bih rekao da možda je taj 3-3 uči nas kako da protrčavamo, da igraš
sa dvojicom, da moraš protrčavati, da ok, imaš s druge strane isto dvojicu, ali vas trojica morate da nađete način kako da date koš jer se sa te strane igra. Ne mogu biti 4 igrača s jedne strane, ali tako? Tako da možda je taj razlog zašto smo mi možda najbolji u košarci u svijetu, jer deca stalno po ulicama igraju 3-3, ali kao što si rekao, to je zamrlo. Pa da li misliš da je to glavni razlog? Pa jedan od razloga je sigurno to, ali ne bi ja se držao baš u detalje ili tehničke ili taktičke, ali sam taj dolazak na taj teren, znači otvarati neku svesnost, znači moraš nešto da uradiš ako hoćeš da ostaneš. Mogućnost da se pobiješ s nekim, jer hoće da te otera onaj stariji, hoće on da šutira, nećeš ti. Pa onda kad oni dođu, hoće oni da igraju, opet hoće da te teraju. Pa onda prvo to suprotstavljanje, znači toga više nema. Toga više nema. I to je prvi taj korak odakle kreće ta ljubav. Mi kao nacija smo borbena nacija, radoborni, borimo se, imamo karakter, ne damo na sebe. I to nam je urođeno, genetski. Ali taj 3-3 basket je, odatle je sve krenulo. A toga više nema. Pričam nema, naravno, sada je 3-3 primljeni olimpijski sport, ali nema više tog entuzijazma, tog takmičarskog mentaliteta između dece. Nemate ni u školi, ne možete da vidite više deca da igraju basket. Oni ne znaju, posvađaju se oko najmanje sitnice. On je tu bio pitao kao da li je, ne znam da se to bio pitao Nemanja, da li naša košarka sada i pre, da li postoji veća razlika, kao da li smo sada bolji ili lošiji. Da, očigledno da možda smo bili ranije bolji, ali u isto vrijeme mi smo sad bili drugi na svetu, imamo odlične igrače. Kao, da li misliš da smo ostali dalje na istom nivou? Šta je tvoje mišljenje? Pre svega od trenera, mislim da su treneri bili ranije posvećeni svom poslu. Ja se sećam kada završimo svi obaveze u Torlaku, Mirko Cokoljić je bio šef struke, vodio prvi tim, on nas pokupi sve, idemo gore u Seržil i ostanemo do 5 ujutru. I pričamo o košarci, i svađamo se i kako ćemo da radimo i nećemo i zašto sam ja izgubio utakmicu, zašto. Znači, jednostavno toga više nema. Završe treneri, kako masa trenera, opet kažem, moje mišljenje, masa trenera radi Synergy program, oni od toga žive, tu zarađuju nekih 600, 700, 800 dolara, rade muški, ne štede se i onda vode neku školicu ili vode neku selekciju i tako obezbeđuju sebi i tako uspeju da ostanu u košarci. Realno njima je Synergy prioritet ili neki drugi program, ne želim da reklamiram nikog. Dao sam sad primjer Synergy. Znači, toga više nema više trenera da su mladih, da su posvećeni, da želi da on uzme danas, pogleda, ne znam ni ja, napravi 10 vežbi, a sve im je pristupačno. Danas na YouTube-u koliko imate vežbi možete da skinete. Kad ste mogli da nađete playbook Eurolige, svih reprezentacija, sve na YouTube-u ima. Čak i video zapisa, papir, svega imate. Sada je sve više tih YouTube trenera. Da, to sam baš htio i da pitam. To sam i htio da pitam zato što dobro smo neku paralelu napravili sa basketom, jer basket i pre i sad više nije isto. I tako nije po neko naše lično mišljenje. Ajde kažem u svoje ime, možda se Saša ne slaže, ali svakako da košarka nije ista što je bila pre kad si baš ti bio u Torlaku, po nama i nekim tim standardima više to ne prati se pažnja. Sad možda i zbog toga svega što si ti naveo, snimci i sve to što se dešava, jeli, što je sve na izvolte, i onda smo se malo svi ulenjili. Nema onoga više da kad odeš na basket da se lopta deli, da lopta kruži, da se igra, nego sve 1 na 1. Kad dođeš onda na trening u neku akademiju ili bilo šta, sve samo postavi čunjeve i daj da samo radimo dribling, daj da radimo ovo, daj da radimo na tehnici. Svi stavljaju, naglašavaju tu tehniku iznad toga da recimo da uzmeš sada i da se radi situacije 5 na 5, pa bez driblinga, i ono što smo pričali pre podcasta. To je ono što sam teo da te pitam, da vidimo da li postoji po tvom nekom stručnom mišljenju razlika u tom nekom delu vođenja treninga pre i sada. Koliko se to promenilo sa tvoje strane gledišta? Ja bih to dodao na podpitanje, ako mogu da iskoristim lični primer. Ja sam, na primjer, bio veoma loš košarkaš u Novom Sadu do svoje 15. godine, zato što nisam dobijao šansu da igram na terenu i su mi roditelji radili, nisu bili u mogućnosti da dolaze na treninge, dok druga deca čiji su roditelji mogli da dolaze malo bogatiji,
dobijali su minute jer su im čisto roditelji bili tu, jer ako ne bude njihovo dete igralo, otac se svađa sa trenerom. Mislim, ovo su realne situacije koje se dešavaju i dan danas, jer imam malog brata i tačno znam tu politiku košarkašku u Srbiji, u kojoj neću da ulazim toliko duboko, ali to je problem veliki. I hoću da kažem, napredovao sam u trenutku kad sam otišao u inostranstvo, u Ameriku, gde sam imao ceo dan da koristim salu, između pauza škole, tu mi je sala bila, dođem na 15 minuta, idem u salu, šutam na koš. Posle škole, završi se škola u 3 sata, što isto je jedna jako bitna tema, pošto naša glavna usluga s kojom se naša firma Infinitum Sports bavi je pomaganje deci da studiraju u Americi. Glavni faktor zašto mi to govorimo da je pametno otići je zato što kod nas u Srbiji, ako si ti druga smena u srednjoj školi, a hoćeš da igraš košarku, praktično nemoguća misija. Evo opet govorim na svom ličnom primjeru. Ja znam kad sam bio klinac, završim gimnaziju pre nego što sam otišao u Ameriku, 1., 2. srednje, trčim da jedem, trčim na trening se završi u 11 sati, dođem kući u 12, nisam ni zašto. Dok u Americi, na primjer, ustanu u 8, vrate se kući u 3, treniraju, idu u teretanu i imaju vremena da napreduju, samo što je američki sistem totalno drugačiji. Hoću da kažem, da li misliš da je i to isto jedan od razloga, da li misliš da bi bili bolji košarkaški kada bi naš košarkaški sistem uspeo da, kako bi to rekao, implementira treninge u neko pristojno vreme? Znači da možda, ne znam, država Srbije uloži više u sale, infrastrukturu i tako dalje, da bi deca mogla da treniraju u pristojno vreme, ne da se vraćaju kući u ponoć. Pa naravno, prvi problem je što svugde u svetu deca idu prepodne u školu. Mi smo jedna od retkih zemalja, da kažem, gde deca idu u 2 smene. I uvek je bilo pitanje, pa zašto trening u 9? Pa ajmo iz početka. 7:15 zvoni za kraj 6. časa. Ne možemo da krenemo s treninzima pre 7:30, je li tako? I šta su svi klubovi sad uradili? Opet klubovi ispaštaju. I deca. Ali u stvari deca ispaštaju. U 7:30 do 8:30 kreće školica košarke. Od 8:30 do 9:30 kreću mlađi pioniri. I onda pioniri i završe 10:30. Ili 11. To je prva stvar. Što se tiče sistema Amerika ili što si ti rekao, ja ne mogu da kažem da sam imao takvih iskustava. Uvek ima roditelja koji želi da gura svoje dete i da ulaže u njega i to je njegovo pravo. Samim tim svi mi upišemo decu na sport da bude zdravo, pravo, da se druži i tako dalje. Sad kad vidimo da nešto kreće, da pokazuje neke prve korake ili interesovanje malo ili nešto odskače od druge dece, mi svi dobijamo tu bolesnu ambiciju, sad ćemo mi da se dokazujemo. I šta se dešava? Onda dete uzme, trenira kod nekog individualno, onda taj trener u stvari preuzima inicijativu, individualni trener, onda ovaj trener koji je glavni gubi autoritet kod tog deteta, pada u očima deteta i ne poštuje ga dete, jer on mu kaže zašto nemoj da dodaješ loptu ovima, uzmi igraj sam, pa onda plus roditelj i tako dalje. I onda dete izgubi volju i želju. Ja imam sina 11 godina, znači pitao me prvi put, me pitao pre, 6 meseci da promeni, jel bi ja možda mogao da promenim klub? A zašto bi ti menjao klub? Jel ti ovo ispred nosa? To su moji drugari, moja braća, moji prijatelji. Jedni od najboljih košarkaških klub Beko. Tu ćeš da budeš i to je to. Kada te budu tražili ovo, o tome možemo sednemo pričati. Niko te ne traži, ne menjaš, ne nudiš se nikome, jer kad te traže, ti postavljaš uslove. Kad te ne traže, sedi tu gde si. Ovdje imaš sve. I to je jednostavno. Supruga stalno pitanje, pa kad ćeš, toliko s dece si radio, toliko podigo, toliko unapredio, samo svoje dete nećeš. On ima 11 godina. Njegov zadatak je da bude zdrav, prav, da se igra, da izgubi biciklu, da se snađe, da mu ukradu loptu, da zaboravi jaknu. Dok to ne bude prošao, ne treba mu ozbiljnija košarka. To je bar moje mišljenje. Ne znači da sam u pravu. Pa jesi u pravu. Zato što deca treba da budu deca. Deca treba da budu. Ali okej, reci, po svom mišljenju, kada ta deca više nisu u košarkaškom žargonu deca? Kada treba da ozbiljnije shvate košarku? Pa da kažemo, sa 16 godina bi trebalo ozbiljno se radi. Ono da mi svi grešimo, i moje greške su bile u tome što sam učio dete 10 godina, ja ga učim da drži loptu, da se kreće u stavu,
da ne znam kako da dodaje, kako da se demarkira. A nisam ga naučio kako da barata svojim telom, kako da diše, kako da se zaustavi, kako da se okrene oko sebe. Znači, prirodne oblike kretanja. Iz tog hodanja da uđe u brzi hod, pa iz tog brzog hoda da uđe u neko trčanje. I to su neke stvari koje mi svi propuštamo. Vi ćete vidjeti danas trening škole košarke, jer šta je školica košarke? 12 treninga u toku mjeseca, je li tako? To je 12 sati treninga u proseku, je li tako? Deca su nam nespreman, ne znaju da trče, nerazgibana, nerazvijena, kriva i tako dalje. A mi treneri, pa uključujem i sebe, smo glavni krivci za te stvari. Jer kako nas ponese malo rezultat, pa ajmo ovo, pa što pre da se odskoči da bi se išao na sljedeći stepenik, da sa školice pređem na mlađe pionire, kolega je bolji od mene, u boljoj poziciji i onda se izgubi taj razvoj kod deteta. Da li misliš da je budućnost naše košarke u dobrim rukama trenutno? Pa svakako jeste. Imamo jednog od najboljih igrača ikada u NBA-u, Jokića. Mali Topić se pojavio, znači ljudi rade svoj posao. Verovatno je kao i ja, kao i neki treneri, mnogo dece moglo da uspe. Ja uvek volim da dam primjer, moj lični primjer Vase Micića, koji je bio u generaciji sa Potom, sa ne znam ni ja kim, i kako je tačno Vasa uradio to što je mogao. Pa upravo zato što je imao taj kvalitet da ode toliko daleko i da postane ovo što jeste. Tako isto i Jokić. Oni svi kao bio je ovakav, bio. I sad ja gledam na middle listu gde radi. Oni svi gledaju kao, njima je fascinantno slika Jokića sa Coca-Colom i sa hamburgerom. Da, ali vi ne znate koliko je taj Jokić znoja prolio i krvi da bi bio tu gde jeste i da koliko je morao da se menja. To ne shvataju. I tih videa nema. Jer upravo u tome je tajna. Zašto misliš da je Jokić toliko uspešan u NBA-u? Opet mogu da kažem moje mišljenje. On to doživljava kao igru. On se stvarno igra. Koliko igrača znate na svetu da se igra košarke? On se čovjek igra sa tom loptom. On se igra sa svojim protivnicima. On se igra sa svojim saigračima. Sa svojim trenerom. I čuli ste ga šta je odgovorio kad su ga pitali koja mu je najveća pobjeda. Čovjek je rekao da mu je najveća pobjeda sa konjima, trkačka neka. Znači, nije mu to prioritet. Čovjek jednostavno radi najbolje što može i najbolje je na svetu u tom. Ali ima nešto što ga zanima više od toga. I što mu je ljubav i strast i hobi. Koji su neki od profesionalnih igrača poznati s kojima si ti radio? Da li neko njih igra u NBA-u? Pa radio sam sa Alenom Smajlegićem u košarkaškom klubu Beko. Kad je bio mlađi pionir i pionir. Kad je prelazio u taj kadetski uzrast, ja sam već otišao u Rumuniju. Kako ti je bilo iskustvo rada sa njim? Pa prva pomisao kad mi neko kaže Alen Smajlegić, dar da izmisli koš. On ima, neverovatno se kreće, imaš osjećaj da će da padne, da se razbije, da se prepolovi i on nekako nađe put do koša. To je nestvarno. I taj vertikalni skok koji ima nenormalno dobar. Da skoči iznad svih iz grabije, neverovatno. Ali dar da izmisli koš, da uvek nađe rješenje, da ubaci loptu, neverovatan. Razliku između naših i stranih trenera. Znači, ti si krenuo prvo da radiš na našim prostorima u Srbiji, pa Rumunija, pa malo dalje Kina, pa Singapur, pa Palestina i tako dalje. Pričat ćemo o tvojim iskustvima u tim državama na brzinu, ali teo sam te pitam, da li se tvoja košarkaška filozofija menjala odlaskom u svaku državu? Da li si poprimio nešto iz te države ili si sve vreme se držao tog nečega što si naučio u mlađim danima? Nažalost, ja sam učio na svojim greškama, što nije dobro. Prvo iskustvo u Rumuniji. Pokušao sam da jednostavno budem ono što sam bio pre nego što sam otišao tamo. Međutim, Rumuni su jako jedna nežna, senzitivna nacija. Deca su osjetljiva, lenji su, ne vole da treniraju. Imao sam mnogo problema. I to sa najtalentovanijim igračima. Ali opet nekako uspeo sam
da promenim sebe koliko sam mogao da prilagodim. U tom trenutku jer bio sam mlad, idem u inostranstvo, ne znam, 31 godina ili tako, koliko je bilo već, i sad ću ja njima da pokažem, sad ću ja to sve te utakmice da dobijem i tako dalje. Onda prvi šamar mi je na prvom treningu bio kad sam vidio došla 3 igrača i onda pa šta se dešava, pa smo rekli leto da bi pripremili igrač, pa onda čekaj trenu, pa nije samo košarka, pa onda sedi. Jednostavno, ja idem sa mojom ambicijom i sa mojim željama i ono što ja hoću. Šta si im rekao tada kada su se pojavila ta 3 igrača? Pa pitao sam gdje su ostali. Pa to je to što je dostupno. Gdje su ostali, pa ne znam, reprezentacija i tako dalje. Ali opet uspeo sam, gdje je bilo i svađe sa predsjednikom kluba. On mi kaže, ovo dete može da ga guramo. Ja kažem, ja bi pregurao ovog, mlađi je 2 godine, a veći potencijal ima. Ali ja mislim da ovo... Ok, nema problema, gurat ćemo ovo, ali ja mislim da ovaj može. I konkretno to je primjer ovaj mali Mačuka, koji je sad standardni reprezentativac, igra za Kluž, 2000. godište. I tačno je bilo da sam u pravu. On je jedan sad od okosnice rumunske reprezentacije, a mali Jonica je prestao se bavi košarkom, koji je bio 99. godište. Tako da mi treneri koji idemo u inostranstvo, da li je to Rumunija, da li je to Kuvajt, da li je to, ne znam, Liban, Jordan, mi moramo da se prilagođavamo njihovoj kulturi. To je bar moje mišljenje. Zašto? Jer ti si došao tu da radiš posao. Oni su tebe doveli, ali ne možeš ti da menjaš svet. Ne možeš ti da menjaš njihove navike. Možeš da utičeš, da probaš da oni postanu svesni, ali ne možeš da ih menjaš, pogotovo ne preko noći. Recimo, smatram da je vrhunac mog rada bio to što smo uradili sa reprezentacijom Libana. Jer oni su svi u svojim klubovima zvezde, igraju za ogroman novac. Ja se sjećam i u Japanu kad sam druge godine došao ispred sale i gledam kojim kolima dolaze moji igrači, ja kažem sebi, o čemu se ovdje radi? Tako sam isto pitao sebe u Rumuniji. Kako je ovo moguće da ja vozim, ne znam, auto od 3000 eura, moj prvi saradnik, pomoćnik vozio 20, a drugi pomoćnik vozio 40. Ja kažem, nešto nije u redu. Ali to je jednostavno tako, jer oni ljudi možda ne žive od tog posla. Tako da kažem, mislim da bi trebalo treneri da se prilagođavaju, da bi mnogo značilo kada idete negde i kad aplicirate za posao ili ste zainteresovani da dobijete, da pre svega pročitate o toj kulturi, o toj naciji. I ja sam praktikovao gdje god sam išao, praktikovao sam da odem u ambasadu, da zovnem ambasadu, da mi objasne kakvo je stanje u zemlji, šta mogu da očekujem. Pa oko papira isto, milion puta mi se dešavalo oko vize, problemi. Ako se ne raspitate, bit ćete u problemu. Ali pre svega da se vratim, da ne odlutam sa teme, mislim da treneri treba da se prilagođavaju tamo gde idu. Bez obzira, trener koji iz Evrolige ode u Japan, ne može onda očekati. U Japanu ima kultura koja je totalno drugačija, gde oni se izuvaju kad ulaze u salu, moraš da pozdraviš sponzore 2 kruga posle utakmice, da se klanjaš, da se zahvaljuješ. To je jednostavno njihov kultur. Gde se igrač klanja kad izlazi posle izmene. U Kini sam imao, igrač mi pije vodu i gleda u mene i podrigne mi da izvinete. Ja gledam šta radi ovaj čovjek. Ali kod njih je to kultura, ako on ne podrigne, nije mu ta voda prijel. To sam tek posle saznao. I tako neka iskustva. Kad jedu, bacaju one koske ispod stola, u stvari oni to tako jedu, to uživaju. To mora da prihvatite. Ovo su jako korisni savjeti za one koji žele da nekad budu treneri. Da, ili recimo u Kini ima, on proziva, sipa u čašu, nazdravljam sa tobom, Marko. I on sipa punu čašu, moraš ti punu čašu. I onda dok nisam saznao da moram da okrenem čašu, da kažem da je gotovo, da ne želim više da pijem. I tako, to su neka iskustva, da ne pružim ruku kada u muslimanskoj zemlji, da ne pružim ruku ženi koja je za zapisničkim stolom ili sudija. Pa ja pružim ruku u Bahreinu kad smo bili, izmače žena ruku. Bolje da me kamion udario kako sam se postidao. Pa opet naučite. Da, kao što kažeš, baš si učio na sve na svojim greškama. Pa baš na svojim.
Ja, stvarno, ovo su jako korisni savjeti za sve mlade koji žele da budu treneri u inostranstvu. Baš si dao korisne savjete. To je bukvalno bilo moje sledeće pitanje, dakle da odgovorio si na to. Ja bi se samo vratio sekund na igrače. Koliko misliš, pošto druga usluga, znači pričali smo o prvoj usluzi koju radim, to su stipendije, druga usluga koju nudimo su kampovi. Imamo kampove kod nas u Srbiji i inostranstvu. Sada, generalno kampovi kao pojam, koliko je bitno za igrače da odlaze na letnje, na zimske kampove, to jest želeo bi da pričaš o tome koliko je bitno da rade tokom pauze, to jest tokom svojih raspusta. Opet bih rekao da je sve individualno. Pre svega šta roditelji žele, deca to dobijaju. Ono što deca žele, to retko kad se obestini. Kampovi i svaki rad, ulaganje u sebe je bolje nego da sedi kod kuće, ispred TV-a. Ono što je ranije bilo i sada postoji, sa klubom, oni idu 2 puta godišnje, jednom leti, jednom zimi. Sada vidim da se masa turnira pojavila. Treneri sve više i više posla imaju individualnog. Kampovi su sve pristupačniji, ima raznih oblika kampova, tako da ono što se kaže šta ko voli. Ja sam bio kamper i ja sam posle i bio trener na tim kampovima, da kažem, to je neki prirodan put bio. Meni je uvek ostalo u sećanju 2002. godina na Jubak kampu, gde ne mogu, kad setim kuvarica se žali, kažem, mi ne možemo da stignemo da ispečemo pomfrit za kampere. 700 kampera je bilo u jednoj smeni. Oni su na parkingu stavili koševe. To neko da je snimao, to je bio wow, bum. I za Raške su donosili me. Nisu mogli da stignu koliko je bilo dece te 2002. recimo godine. Tako da mislim da je dobro. Ovo što vi radite, ja to podržavam. I pogotovo ovo za stipendije, jer pa ja sam te izvao skoro bio da se raspitam, jer nisam znao, pitalo me jedno dete, nisam znao da mu objasnim. Ja uvek kažem roditelju, pusti ga, neka trenira, upiši ga, pa da vidiš ako nešto bude. U najmanju ruku možda ga pošalješ u Ameriku, završit će školu, dobit će diplomu, naučit će perfektno engleski. Sva vrata su mu otvorena. Naravno, ima i dece koje su razmažena, ne razmažene, nego koje ne mogu da nađu možda sebe u Americi. Pa se vrate, ali opet ima sertifikat, ima jezik, ima iskustvo. Drugo, koliko dece znate da se osamostalilo, on treba tamo da živi 4 godine sam, da kontroliše sebe. I ono što je meni se najviše sviđa, što je najbitnije, ne možeš da ideš ako imaš loše ocene. Ne možeš da treniraš i ne možeš da budeš deo ekipe. A to je jako bitno. Evo, ni ja vrlo dobro znamo, obojica smo bili, mislim, mogu da kažem da su, po mom mišljenju, sva deca razmažena dok ne prerastu. Ja sam bio razmažen kao dete i on je, obojica, da, kako kad smo otišli u Ameriku, u istim godinama smo otišli, mi smo isto godište, otišli smo sa 16 godina, totalno smo bili drugačiji kad smo se vratili nazad. Ali morali smo da imamo dobre ocene kad smo otišli tamo u pravu si. Nismo znali engleski uopšte, naučili smo ga, dobili smo konekcije. Tako da tu u pravu si za to što si rekao, jako, jako puno beneficija. Ja recimo sebe vidim u nekoj budućnosti, možda u toj Kini, da naučim jezik, da budem deo nekog stafa, nekog tima. Mislim da mi je to neka trenutna ambicija. Ako bude, bude. Ako ne, vidjet ćemo šta će se dešavati. Tako da svako ima neku svoju viziju. To treba poštovati. Ali mislim da su sad i u Americi malo drugačiji sa tim stipendijama limitirani. Da je to malo stalo. Nije to kao što je bilo ranije. Da, dosta drugačija situacija. Mislim kako se ekonomija menja, inflacija ta kako je sad skočila, dosta drugačije, dosta teže dobiti sad puno stipendija. Nama je sad teško objasniti čak i deci iz Srbije da je skoro pa nemoguće da ti dobiješ punu stipendiju tamo, jer za punu stipendiju ti moraš da budeš tip top, da budeš vrhunski igrač, da si ovde već izgrađen igrač i to je to. I onda taj neki deo našeg posla je zapravo da mi nađemo njima parcijalnu stipendiju, da ta parcijalna stipendija bude što prihvatljivija za roditelje i za to dete, da dete dobije odlične uslove i dobru šansu da trenira tamo, da nauči jezik i to sve. Mi isto idemo na tu uvek opciju, ajde dobit ćeš dobru školu, dobit ćeš da naučiš engleski, osamostalit ćeš se, to su sve neke te stvari koje su kao dobre, ali ni Amerika više nije što je pre bilo kao evo, dobar dan, dobar si kao u svojoj zemlji, evo puna stipendija, to više nije slučaj ni tamo. Mi to pokušavamo da objasnimo, bi se nadovezao, jako je bitno, pokušavamo da objasnimo to, primjer,
deca iz Jordana i iz Dubaija. Najbolji si u svojoj državi. Igraš za svoju reprezentaciju i očekuješ da ćeš takođe da budeš najbolji u Americi u školi koju te pošaljamo. Oni dođu u našu, prijavi se na našem web sajtu, naša ekipa njih evaluira i onda oni kažu mi želimo da imamo najbolju školu, hoćemo puno stipendiju, hoćemo da igramo tamo 30 minuta. Dečko. Igrači u toj školi koji su tu su igrači koji će verovatno igrati ili u NBA ili profesionalno. Oni ne shvataju da takođe postoje druge države poput, ne znam, Francuske, Španije, Srbije, Grčke, gde deca koje su najbolje tu, pre svega neće ni da idu u Ameriku, već igraju profesionalno sa 16-17 godina i tek eventualno možda posle odu u NBA. Šta ti kao neko ko je trenutno u Jordanu, mi imamo iskustva sa pravljenjem kampova, uradili smo 3 do sada već kampa u Jordanu i tako smo se i upoznali prošli put kad smo bili tamo. Šta bi ti rekao svojim klincima? Neću da kažem da ih spustiš, nego šta ćeš im reći da shvate da odlaskom u Ameriku, na primer, neće biti najbolji igrači u ekipi, već opet morate da se izbore za svoju poziciju u ekipi? Opet, uzrok je skroz negde na drugom mestu. Arapska deca, konkretno, deca sa Middle Easta, većina njih živi u buržujskim porodicama. Su bogata deca. I oni misle da novcem mogu sve da kupe. Ne znam da li ste upoznati sa time. U arapskom svetu oni non stop daruju jedni druge. I kada odbiješ dar, ti si uvredio onoga ko je teo da te daruje. I tu je prvi problem. Što oni misle, jednostavno, oni novcem kupuju i drugove, i prijatelje, i braću. Meni je rekao ti menadžer u Jordanu, kaže, ali kad imaš novac, ti imaš sve ovde. Ja to ne mogu iz mog ugla da shvatim. Jer meni novac nije prioritet. Ali on kaže, on drugačije razmišlja. On je odrastao tako. Konkretno, on je bio beduin. Znači, deca su skroz drugačije. Ja sam imao u reprezentaciji Jordana 6-7 ultra bogatih klinaca. Koliko je teško to dete naterati da dolazi na vreme. Da bude posvećen. Požrtvovan. Oni ne znaju šta znači reč požrtvovan. Kako da se bacim za loptu? Pa da mi budu krvava kolena. Pa nisam lud da povredim sebi. On to tako doživljava. Ali to sve postepeno. Znači, arapski svet ne voli sport. Oni vole uspeh. Oni vole da pobeđuju. Nebitno dalje fudbal, košarka, odbojka, rukomet. Nebitno. I oni ne vole sport. Oni vole pobede. I nerealna su im očekivanja. Jer upravo zbog tog novca mogu da dobiju, oni misle da mogu da dobiju sve. To je prva stvar gde je problem. Druga stvar, gde nailaze isto na te prepreke. Nisu navikli da se prilagođavaju. Ja, pa posle mene ja i opet ja i tako dalje. Jer njima kompromis je najbolja reč u tom arapskom svetu i oni tim kompromisom stalno nekako dolaze do rješenja. I konflikt je zabranjen. Oni će sve uraditi da ti ne kažu ne, ali će isto sve uraditi da bude po njihovom. I onda kad to dete ode u Ameriku i hoće da aplicira za bilo šta, neki koledž ili šta već, neku školu, on misli da je Bogom dan i da on ide kao najbolji i upravo jer njima roditelji ne objašnjavaju te stvari. Jer on nema vremena da se bavi time da li će on moći tamo da igra. Ali oni očekuju i to je njima normalno da se nadaju. Tako da ne možemo decu, recimo konkretno sa Bliskog istoka ili arapsku decu ili bogatu decu uporediti sa nekom drugom. Zašto nemate, koliko znate boksera da je bilo bogat? Znate jednog koji je bio, ne potiče iz siromašne porodice, a postao bokser? Ili neki ultimate fighter? Ili? Misliš iz bogate porodice? Da je postao. Iz bogate porodice ja se jako retko, da. Znači sport siromašnih, je li tako? A nekad su buržuji dolazili da gledaju sirotinju kako igra. A sada, hoćete da trenirate, morate da platite toliko, morate da odete tamo, morate da ga vozite, morate da stojite ispred sale, da čekate, da gubite vaše... Znači, to je kao Crvena zvezda sinoć, što je objavila transparent nekada, sad se igra bogati, a mi smo 91. osvojili jer smo voljeli fudbal. Znaš na taj fazon je. Da, i mi ne pripadamo tu, da.
apsolutno. Tako da, ne znam, to je neko moje mišljenje i ne treba se tim jednostavno baviti. Ja sećam, moj prijatelj, trener Nenad Hrvojić, naučio me jednu stvar u Kini kad sam bio, kaže, samo nemoj da ih analiziraš. I bit će ti super. Prvog trenutka kad uvatiš sebe da ih analiziraš, ti ćeš sad da im pokažeš, u problemu si. Nikad mi nije bilo jasno zašto trening od 3 do 6. Imali smo utakmicu, recimo, velika potrošnja bila, umorni. Hoću da skratim trening sutra, malo da šutnu, da se istegnu, da više pričamo. Može, Marko, ali molim te, u 6 ih pusti. Nemoj to u 4, 5, 4, molim te. Mora da ostanu do 6. Ja razmišljam, a mora da ostane do 6, neko ostane do 6. I oni tamo šutiraju, glupiraju se, neko leži na onoj klupi, ali mora da budu do 6. To mi recimo nikad nije bilo jasno. I onda mi je rekao, nemoj, samo na krivi kapu odradi svoje, maksimum ne analiziraj ih. U Japanu mi je bilo fascinantno, petak uveče, 5, pola 6, kako završe, tako kreću da se leše od alkohola, puni restorani, sve puno, sutradan copy-paste i u nedelju ne možeš da vidiš nikoga ujutru. Do recimo 2-3 sata. Nema žive duše. Svi se leče, boluju, krpe na glavi i onda se pripremaju za novu nedelju. Tako da. Gde ti je bilo najlepše iskustvo u inostranstvu? U kojoj državi? Pa nekako sam najviše zavolao Liban. Nekako su, oni, kad sam odlazio u Liban, kao ideš, to je Las Vegas na Middle Eastu, to je super. Međutim, kad sam došao, prvo s čime sam se susreo, nema struje, mračne ulice, ništa, šta se ovo dešava. I onda sam skontao, u stvari, šta je problem. Čekaj, nisi okrenuo svog prijatelja koji radi godinan tamo, da pitaš, pitao si za neke druge stvari, ali oni nemaju struju, gase, restrikcije i onda se susretneš sa tim. Ali nekako Liban, nekako su najgostoprimljivi, od svih nekako Arapa su meni nekako najbolje legli. Doduše, što kaže i supruga moja, verovatno ti je prijela i napravili ste dobar rezultat, ta popularnost, sve. Ne znam, nekako mi je Liban najbolje lego. I mislim da bi mogu u Libanu i da živim. Sva deca im pričaju 3 jezika. Pričaju francuski, arapski, engleski. Školstvo im je na visokom nivou. Pogotovo sada je inflacija. Jako su jeftine školarine. Nešto što je koštalo nekad 10.000, sada košta 1.500, 2.000. Pristupačno je svima. Nisu izgubili taj duh, bez obzira koliko problema imaju. Ja ne znam zemlju koje kao oni nemaju već 2 godine predsjednika, ali nekako su mi legli i vole košarku. Inficirani su i ludi su za košarku. I naravno, čim pobediš, dižu te u nebo. Kad izgubiš, najgori si na svetu. Upravo to sam vam pričao. Tako da Liban je meni nekako najbolje legla zemlja od svih ovih. A rekao si nam da si bio u Palestini, sad je trenutno takva situacija u Palestini, ali ajde da nam ispričaš neko, to je bilo 2018. Jel tako? Da nam ispričaš malo kako je tvoje susret bio sa Palestinom i tvoji doživljaj tamo. Prvi put sam otišao 2018. Trebali smo da igramo prozor protiv Bahrina i Saudijske Arabije. I kao treba da idemo u Palestinu, zove moj prijatelj Darko Mateski, Fičko, treba da pomognemo jednom velikom pravoslavcu, on je trener, ali on će biti predsjednik, da se napravi neka saradnja. Jel bi mogao ti to da učiniš drugu, da odeš da mu pomogneš tamo 3 nedelje? Kaže, mogu. Nisam ništa znao, ali prijatelj me zove i onda sedem kući. Informisanje, sećam se u Tel Avivu i oni sad ne smeš da kažeš gde ideš, šta, kako, pitaju me. Sad ne mogu da lažem, ali nisam baš neki koji zna dobro da laže i neko kreneš da muljaš, crveniš, ne smem, turista. Pa mi je bilo fascinantno, vozi me taksista do granice neke, nešto, ne znam ja gde je bilo. I ovako piše, ja pogledam, zabranjen ulaz Izraelcima. Ja gledam, šta je ovo? I kao sad ćeš ovde peške, pa dolazi drugi taksi, preuzima me i kao sad idemo. Ja gledam zidine, kamere okolo. Kao u filmovima kad počinje, kad voze one zatvorenike, takav sam osjećaj imao. Međutim,
Bio sam 1-2 nedelje, nisam imao nikakvih problema. Ljudi greše, a to je jako dobro da im možda napomenemo, da ja sam bio u Ramali i kad kažu Palestina, palestinski narod živi tamo, Ramala i taj deo je, da kažemo, dosta bogat. I možda je i skuplji čak i od Amana. Jer je to kao njima Las Vegas. Da ljudima objasnimo, pričamo o West Banku. Tako je, West Bank oblast. A dole skroz na jugu je Gaza. To je recimo kao 2 miliona ljudi ste stavili u Mladenovac. I okolo su zidine i tako dalje. I to nema veze sa ovim delom gde sam ja bio konkretno. Onda to smo završili, kako je prošlo i onda sam dobio poziv da budem trener Palestine. I živeo sam u Ramali 3 meseca. Moje iskustvo je super. Oni su jako gostoprimljivi, jako su otvoreni. Čak sam imao čoveka koji je bio Izraelac, koji je vodio računa o meni kao o svom sinu. I o meni, i o mom saradniku, i o kondicionom treneru. Stvarno smo imali sve što smo htjeli. Ono što jedino je problem, što je meni bilo jako strano, su ti punktovi. Ti punktovi. Da jednostavno kontroliše vojska Izraela i to je onako malo kad nije ti sve jedno. Pogotovo kad treba da putuješ noću ili rano ujutru. Mi smo dosta putovali, ja sam vozio kola i jednom nam se desilo da smo promašili put. Hteli smo da idemo, ovo je dobra priča da ispričam, hteli smo da idemo za Betlehem. Kada prolaziš iz Ramale, ako prođeš kroz Izrael, 10 minuta ti treba do Betlehema. A ako ideš palestinskim putem, okolo zidina, treba ti 2,5 sata. I uglavnom kako Google mapa nije nešto radila, bacila nas je. Ja gledam sad ovako, vozimo, ja kažem kondicionom, Aleksa, ti vidiš nešto strano ovde? Ne, što, Fičko? Vidiš da je sve žute tablice, a samo naše su zelene. Kaže on, pa kakve veze imaš, šta to su Izrael? Kako samo naše? Mi smo, vidiš da idemo na putu za Izrael, vidiš da tačno idemo za Tel Aviv. Na nekih 100 metara ja stajem ovako i kažem, ovo je punkt. Kaže meni, ma idi samo tamo, slobodno. Kažem, mi ćemo njima da objasnimo. Kako da objasnimo? U palestinskim zastavama imamo opremu sve Palestina, još plus palestinski auto. Nemoj da nam se desi nešto. Pa kako? I mi preko onog ostrva okrenemo se i kud koji milimo i spasli smo se. Tako da, dobra priča, s obzirom da nismo vodili računa, pričali smo, ja sam negde promašio i dobro smo prošli. Ali kažem vam, narod kao narod su jako gostoprimljivi, čak smo više puta bili i u Izraelu i mi nismo imali nikakvih problema. Koliki bi rekao da je značaj individualnih treninga za mlade košarkaše i kada bi im preporučio da krenu sa individualnim treninzima? Pa gledajte, kad smo pričali u školi košarke, napomenuo sam vam koliko je bitno koliko ponavljanja uradi po treningu. Ako on sad, dajem primjer školu košarke ili nebitno neki, da kažemo neki uzrast, pionira, koliko on može ponavljanja da uradi za vreme treninga? Ako ih ima 20, 30, 40, pa tako 10 treninga, šta je 300 ponavljanja? 400, 500, ništa. A ako radi stvarno kod kvalitetnog individualnog trenera i koji zna svoje znanje i koji je prošao i koji zna da mu pokaže, on može da uradi između 250, 300, pa možda i 500 ponavljanja za vreme treninga. Znači on nešto što uradi za mjesec dana, on može da dostigne čak za 1 ili 2 treninga. Tako ja gledam na te stvari. I ja sam uvijek za to. Kogod želi, treba da ulaže u sebe. Ne može sigurno da škodi. Jedino što ja ne bih dozvolio da se ti treneri toliko mešaju u klubsko stanje. Mi te pitamo zato što mi kao Infinitum Sports imamo svoju Infinitum Akademiju i nama svako leto, zimu, proleće dolaze deca iz inostranstva. Uglavnom radimo sa decom iz država, što bi Nemanja rekao, iz košarka, kako bi ti to rekao? Ja ih nazivam zemlje u razvoju. Zemlje razvoja, da. Sad, to su zemlje koje nisu top 10 FIBA, top 20 na FIBA ranking listi. Generalno to su zemlje koje dosta ulažu, sad bio si ti na Bliskom istoku, pa dosta ulažu u razvoj produktivnost svoje košarke i gledaju da uče, ne oslanjaju se na iskustvo koje imaju zemlje u top 10 recimo na FIBA listi.
Tako da to je ono što, to su zemlje zapravo sa kojima mi sarađujemo najviše zemlje sa Bliskog istoka, afričke zemlje, onda zemlje iz Evrope koje su isto u razvoju, recimo, Holandija je dosta u razvoju, Švajcarska, Austrija, to su zemlje koje se razvijaju sad još uvijek košarkaški, nisu negde na toj svjetskoj mapi košarke toliko uspješni, to su neke zemlje, dakle nama ti klinci dolaze da to... Tako je. Koliko bi godina specifično rekao da je onako optimalno za decu da krenu sa individualnim treninzima, pored klupskih? Da kažemo najčešće, ne znam tačno brojke i informacije, ali da kažemo deca od nekih 10-12 godina se već interesuju za neke treninge. Tako da, ono što je meni veoma interesantno i ranije recimo je bilo, sećam se ja kad sam kretao se bavim trenerskim poslom, potpisao ugovor na 4 godine, otišao u Saudijsku Arabiju, koordinator je, razumete, otišao je u Jordan, ne znam, baš moj prijatelj Nenad Hrvojić je recimo bio 4 godine u Jordanu, radio projekat, ne znam, otišao u Kinu, toga sada nema. I to mislim da je recimo možda šansa za stvarno te akademije ili tako ko što vi radite, da se nadomesti, da kažemo, izostanak tih trenera. Jer nemam danas te potpiše na 6 mjeseci, godinu dana, jako je teško neki kontinuitet ostvariti. I ono što je najbitnije, treneri u tim zemljama, oni misle da znaju bolje nego onaj koji im je nadređen. Tako da mislim da je dobra ideja da postoje, tako ko što vi radite, hvala Bogu, da pomažete ljudima. I ono što mi se sviđa kod vas, vi ste tu sve stavili, da kažemo, sve imate na jednom mjestu. Znači mogu deca i da upišu i individualne treninge i da se razvijaju i da naprave neku saradnju sa vama i plus im pomažete za Ameriku, što je kapa dole. Tako je, i također odlazimo u države. Imali smo kamp u Nigeriji, u Južnoj Africi, odlazimo u njihove države, vodimo naše trenere, ne samo iz Srbije. Imali smo, na primjer, kamp u Dubaju prošli decembar, gdje smo doveli trenera Anicet Lavodramu, koji je bivši NBA igrač, igrao je za Clippers-e, igrao je za svoju reprezentaciju Kongo, gdje je bio jedan od najboljih igrača na olimpijskim igrama u Seulu. Mislim da to bilo 1988. Tako da radimo sa ozbiljnim ličnostima i nismo fokusirani samo na srpsku košarku, nismo subjektivni, već shvatamo da svaka velika košarka i Španija, Francuska, Grčka, Srbija imaju nešto, i Turska, imaju nešto bitno da ponude i od svake uzimamo nešto dobro i vodimo te ekipe u države, kao što Nemanja kaže, u razvoju košarkaškom, koje žele da ulažu u svoj sport. Pa to je super, baš skoro pre 2 nedelje je moj sin dobio ponudu da idu sa Bekom u Francusku na neki turnir. I meni prvo što je palo, u stvari mi nasleđujemo matrice od svojih roditelja. I sećam se kad ja sam donosio ko klinac neki papir kući i tata kaže Grčka, wow, super, ideš u Grčku da vidiš Grčku. Tako meni prvo što je palo, super, Eiffelov toranj, možeš ćeš ići u Disneyland. I zato smo ga i pustili. Da li će da igra iskreno 10 minuta, da li uopšte neće da uđe u igru. Niko ide, nisam uopšte o tome razmišljao. Jednostavno, automatski sam sebi odgovorio da pustit ću ga, neka ide da vidi nešto. Što preporučujem da roditelji tako treba da razmišljaju. A da li će posle nešto bude, neće? Ne znam, to je već. Ono što sam ja teo da kažem, ja sam teo da se nadovežem to da se vratimo na akademiju, to to što si rekao za kontinuitet, to jeste stvarno nešto što čemu mi težimo, kako tom kontinuitetu da nadomestimo to sa nedostatkom možda broja ponavljanja i da sada ne uređam nikoga, ali neki treneri nemaju tu stručnost i mnogi klubovi rade na kvantitet, ne znam da će se složiti sa nama, ali mnogi klinci dođu i ne mogu da odrade određeni broj ponavljanja i tu mi stupamo na snagu sa našom akademijom i što je on rekao, Anicet Lavodrama, on ima svoju akademiju u Španiji kroz koju isto mi dolazimo tamo, on trenira decu u Španiji, mi ovdje imamo u Srbiji, tako da pravimo te neke saradnje i mislim da naši gledalci sad zanima da kažemo da će biti sigurno neka saradnja između tebe i nas u skorijoj budućnosti, pogotovo što se tiče Bliskog istoka, ali eto, to je ono što sam teo da... Da, mi smo se upoznali u Jordanu, gde smo mi pravili naš kamp u Ortodoks klubu i upoznali smo se dok se jordanska reprezentacija seniorska spremala za svetsko prvenstvo s utakmicom protiv Portugala, tako da definitivno možemo da očekujemo da sarađujemo zajedno u budućnosti. Da li na našim prostorima gde ćemo dovoditi decu iz inostranstva ili na Bliskom istoku, definitivno. Ja sam imao neko sledeće pitanje, čisto na brzinu da prodiskutujemo, jer ja uvijek kad pričam s nekim košarkaški, volim da ga pitam, koja misliš da je najveća razlika između Evrolige i NBA-a?
Najveća razlika je u fizikalijom. Nenormalno. Sjećam se da mi je Allen jedno leto rekao, kaže, treneru, udario sam u LeBron Jamesa kao u stenu da sam udario. Ali ne onako telom, nego kao da sam se kolima zakucao u stenu i ništa nije ostalo ni od mene, ni od auta. Kao komarca me ono skinuo. I to je meni ono ostalo u glavi. Jednostavno, sve ono što je najbolje na svetu je na jednom mestu. I onaj koji može najviše da skoči i da trči, i onaj da igra odbranu da ne može da mu spusti loptu u dribling, i onaj što može da razigra, i Bogdan Bogdanović, videli ste pre neki dan, 10 trojki je čovjek dao. Znači, to je jednostavno, pomeraju se granice svaki dan. Da, samo najbolji od najboljih tamo mogu to, ono što su nama treneri, ajde dok smo mi bili igrali, meni pogotovo su govorili, ko ćeš u NBA, moraš da se izdvajaš po nečemu, ti moraš budeš najbolji u tome, da li je to skok, da li je to šut, da li je to odbrana, bilo šta, ti moraš da budeš u tome najbolji, u tom svom nekom. Da, sjećam se kad je jednom prilikom Ogi gostovao, baš u nekom podcastu, ja mislim da je bio, i da je rekao kad radi sa Jokićem, da kaže, ljudi misle da mi uradimo ne znam koliko ponavljanja. U stvari mi radimo do tog trenutka dok on ne uradi perfektno taj pokret. Čim ga uradi jednom, mi prestajemo. I onda taj pokret pokušavamo da ga ponovi 2-3 puta i ne više. Jednostavno, da ga dovodimo do perfekcije, što je meni onako ostalo u glavi negde. Kao wow. I ima smisla. Jer ako mi sad uzmemo sa detetom nekim ili sa igračem da radimo, ne znam, 100 puta neko ponavlja, on je već posle 30. 20. mrtav. I on ne može. Ili atletičar. Isto to, sećam se da je Ćosa kondicioni trener. Kaže, kad se sprema sprinter za trku od 100 metara, koliko puta on uzme, ponovi 100 metara? Pa jednom. Da dostigne taj rezultat koji mu treba. Pa onda može ponoviti maksimum još jednom. To je to. Ne može trči 10 puta 100 metara. Ima smisla. Tako da moj odgovor je sve je tamo. Sve najbolje je tamo. I mislim da će se sve više i više otvarati prostor za evropske trenere. I oni srpske trenere i cene zato što su kreativni. To je sistem, nenormalno dobar sistem. Mislim da je jako bitno spomenuti da postoji veliki broj naših srpskih trenera iz Srbije u NBA-u, poput Darka Rajakovića u NBA Torontu, i sada smo spomenuli u Golden State-u našeg trenera koji je bio Mega Vizuri. Dejana Milović. Da, Dejan Milović, tako je. Ti si imao saradnju sa njim dok si ti isto bio Mega Vizuri, je li tako? Ne, ja sam sa Kićom Rajkovićem sarađivao u Mega Vizuri jako kratko, ali recimo znam da je Dejan Milović uvek težio ka tome da ide u NBA. Njemu je to jednostavno bilo interesantno i na kraju je završio zaslužen. I ja mislim da će sve više i više naših trenera dobiti šansu u Americi, jer jednostavno cene se, su kreativni i znaju da rade u sistemu. Mislim da je jako bitno spomenuti, sad možda se neko ne bi složio, ali Wikipedia bi se složila, da je Greg Popović, njegovi koreni su iz Srbije, a koliko trenera u NBA je naučilo upravo od njega da radi posao. I onda su otišli kao njegovi asistent treneri u druge timove poput Steve Kerra, koji je uradio šta je uradio sa Golden State-om. Jeste. Tako da definitivno je činjenica da su naši treneri jedni od najboljih u svetu, pa čak možda i najbolji, jer Željko Obradović je svoj 9 puta Evroligu, možda još po koji put sa Partizanom, ja sam Partizanovac, on nije. Tako da moje pitanje, da se nadovežem na to, koja misliš da je glavna razlika između naših i stranih trenera? Pa pre svega naši treneri su kreatori, znaju da se prilagode, znaju da kontrolišu situaciju i dosta veću slobodu daju igračima nego ostali treneri. Po tome smo prepoznatljivi i rekao bih možemo na terenu da spavamo, za razliku od drugih. Drugi vole i Španac, i Grk, i oni vole i kafica, i malo bazen, i more, i sve. Naši treneri vole da rade i disciplinu. I prvi su primjer svojim igračima. Dobro, šta bi ti rekao mladim trenerima koji sad ulaze u trenerski posao, s obzirom da imaš karijeru od 20 godina iza sebe,
Šta bi ti njima preporučio sada? Koje savjete bi ti njima dao? Pa ne znam koje bi savjete mogu da dam tim mladim trenerima na početku njihove karijere, ne znam i da li imam pravo time se bavim, ali recimo savjet kada žele da idu u inostranstvo, jako je bitno ko vas zove, odakle dolazi, da je proverena priča. Obično mi mladi, kad smo mladi da kažem, nisam mlad, gledaju da li će dobiti toliko para, a mnogo bitnijih stvari postoji. Pre svega viza. Idete u neku zemlju, da li će vam taj gazda uraditi vizu? Da li će vam obezbediti boravak? Koliko dugo? Šta? Kako? Znači, to su neke stvari. Ja sam imao problem i u Kini, i u Singapuru, i ne znam, i u Libanu. Daću vam primjer gde mi kaže predsjednik federacije, šta će tebi u Libanu? Ti si trener, svi te znaju, ovi gledaju tvoje utakmice, svi te vide. Sam ostao u šoku. Da, ali ja hoću da budem jednak, hoću da budem legalan, a ne ilegalan. I tako neke stvari. Znači, jako je bitno da obrate pažnju za tu vizu. Pogotovo za Kinu. Masa naših trenera je odlazila. Pa idu za Hong Kong, pa se vraćaju. Pa moraju da izmišljaju razloge. Ja sam bio jedan od njih. Znači, to je moj neki savjet. Jer možda je bolje i propustiti tu šansu nego se mučiti. Staviti sebe u situaciju da budeš uhapšen, da te neko okrivljuje, da te obeležava. Ne treba. Ima posla za sve ovde, nećeš umreti od gladi. Šta misliš trenutno o Partizanu i Zvezdi i njihovom trenutnom mestu u Euroligi? Gde vidiš Partizan i Zvezdu u budućnosti? Nezahvalno je komentarisati, ali iz mog nekog ugla mislim da Partizan tačno zna šta radi, da Zvezda još malo luta, traži sebe, ovo sve što se izdešavalo, ali Partizan pojačanjima, potpisima, igrama, sve ono što se dešava, tačno znaju šta rade. I da kažemo, nekoliko najmlađih i najtalentovanijih igrača u Evropi su trenutno u Partizanu. Tako da samim tim što igraju i opet su uhvatili, da kažemo, korak, mislim da će uspeti da se kvalifikuju u 8. Za Zvezdu ne znam, ali nadam se da će i Zvezda uspeti da nađe sebe. Opet se ograđujem, nisam neko ko voli ono samo što vidim, komentarišem. Jer Zvezda mislim da je još luta. Realna slika skroz. Da ima i Željka Obradovića, da li bi lutali? Mislim, ajde sad, to je već kompleksna tema. Ja volim malo da peckam. Ja ne bih malo čačkao ovde u podcastu dublje što se tiče tih tema, ali da, Zvezda luta sigurno, Partizan je na nekom pravom putu i to pokazuje godine koje su... A mislim da vedeš Željka Obradovića, prve godine ne napravi neki rezultat odmah, ima poraze, veže poraze, borba, sve to i to je sve neki kontinuitet i to je ono što sam ja samo teo da se nadovežem na to što si ti rekao da jeste, to je sad dovelo, evo 3. godina, Partizan je na pravom putu i zato sad mogu da ostvaruju taj pobednički niz, imaju super talentovane igrače i to je ono što ja želim zapravo i svim ostalim, ne samo Zvezdi, nego i ovim našim timovima koji su, da kažemo, u ABA ligi, da naprave taj neki kontinuitet, da ostvare uspehe i to je to. Tako da, bilo bi super kad bi Partizan i Zvezda bili u top 8. Slažem se. Mi bi se tebi zahvalili što si došao kod nas u podcast. Mislimo da smo stvarno pokrili sve moguće teme i od tvog profesionalnog iskustva u trenerskom poslu u inostranstvu, pa do poruka za decu, pa do poruka do trenera koji žele da se bavi profesionalnim poslom. Tako da hvala ti puno, hvala vama što ste gledali i subscribeujte se na naš kanal, nastavite nas pratite i nadamo se da ćete mnogo naučiti o košarci kroz naš podcast. Da, ja bih još jedno volio da kažem, bio je ovo Marko Filipović, dugogodišnji košarkaški trener i ja da ti se zahvalim u naše ime isto što na tvom gostovanju, mislim da smo čuli dosta dobrih stvari. I ako ima nekih pitanja, mislim da ćeš ti se dozvati, pošto mi dozvoljavamo našim gledalcima da postave neka pitanja, pa slobodno pišite. Marko će da gleda da vam odgovori u što kraćem roku. Hvala vama što ste me pozvali, bilo mi je zadovoljstvo i nadam se da nisam bio dosadan. Taman posla.